I posljednji ljudi dolašamo onaj klip, a danas ćemo imati Granny remake. I ovaj uvod scenu, ajde sad, to je to kao ovaj uvod, bolje da ne snimam. Inače, iz nekog razloga sad mogu da se pomeram, da pomeram ovo kako zove Miša, da je gledamo levo-desno, ali opet nema tu ništa specijalno šuma. Znači, prošli put nisam mogu da gledam levo-desno to da okrećemo. I evo nas u ovoj kući, od ove babe, Granny. I da, uglavnom igrao sam onaj practice, znači tu sam otkrio, i nije sam otkrio nego sam se i setio gdje se šta nalazi, pošto dosta toga sam ja pozaboravljao. Da, sad ćemo, ko zna, možda ću u ovom videu i uspjeti da pobegnem, vidjet ćemo. Ali da, sad su vrata otključena i sad sam izašao iz sobi, sad sam naravno u opasnosti da me baba nađe. Ali ono, nisam ja ni očekivao da ću iz prvog, baš ono iz prvog pokušaja, mislim ono, u prvom danu da pobegnem. Ali da, evo ovdje ova kutija za koju mi treba šrafciger. E sad, on se, može da se nalazi u podrumu, a može da se nalazi u nekoj filoci, ko zna gdje može da se nalazi. Svuda može, ali da, uglavnom, i ova baba isto može od svuda da mi dođe. I ova antena za televizor, e sad, ja mogu nju da uzmem da pokušam da siđem dole, ali mora da pazi da mi ne iskoči ova babetina. E sad, problem je što ona može od svuda da iskoči. I eno, vidio sam, pomerila se. Jebika, ali ona mene nije bila, što je dobro zapravo, tako da ima nade. Ajde onda da stavim ovdje, čisto čak i G-throw, mislim baš možda bacim, ali ne znam kako da spustim, mislim da samo tako može. Uglavnom, da, ajde da vidimo što, jo ne, limenka, to je ova konzerva. Da, prošli put sam šutao neke, ajde valjda ovog puta neću šutiti. Ajde vidimo što imamo ovdje, glass shooters, jebika. Ništa, ovdje, unutra imamo nešto, samo mora da pazim, kako da pazimo da ne šutim? Evo ga novčić, a to je za onaj vending mašina, to mi zaista nije potrebno. Ništa, ajde da uđem ovdje zapravo, jer ko zna, ona baba će možda sad ode tamo, jer sam bio tamo. A šta ako mi ovdje doći, posle sam ga najem. Ništa, ajde da, a i tu se inače isto nalazi dole, mislim, jo, evo je, jo, evo je. Ništa, sad sam ga najem. Sad me juri. Evo ga vending mašin, tu sam. A to je limenka, čeki. Ovako, zero. Ajde, uzmem. I beži dva, čujem neki zvučni efekt, najvratim je mnogo blizu. Evo. Od početka videa neke sranje se dešavaju, maltene. Maltene od samog početka. Ništa, ajde ispod kraja se sad. Sad će ona tu da dođe. Evo je došla, evo, otvorila je vrata, evo. Tu je ona ovdje, evo je. Čeki, beži zoomina na LMB, ne znam da li ispod kraja to mogu da radi. Ona je sad otišla negdje, sad ćete vidimo. Mislim, tu je otišla, znam. Tako da, sad da li je pametno da ja tu odem ili možda ovdje? To je dobro pitanje. Ništa, ajde sad da vidimo šta imamo ovdje. Jel ima nešto? Nema. Ni prošli put nije bilo. Ajde prvo ovdje da izađem da vidim da li ima. Ona bi onda morala tamo da ide, jel tako? Ništa, onda, ovdje treba beš ono drveno sranje da bi iz bunara izvadio nešto, neku kofu koji se nalazi ko zna šta. Mislim, možda budu različite itemi, ne mora uvijek da bude jedno te isto. Dobro, ovdje mora da bude lubenica, mislim mora da je stavim. Ja mora da je nađem, naravno. A što se tiče ovih fioka, ne znam što su sve prazne, evo te koji nade. Samo ona gdje sam našao novčić nije bila prazna, a uvijek taj novčić, njega najlakše nađem inače. Da, njega je baš lako naći. Inače, ako budem sad prešao Granny, kako se zove, da, našao sam gumu inače. Da, ako budem prešao, onda će biti u suštini prvi put da sam je ono baš prešao dok je ona kući. Jer kad sam igrao onaj practice, ja sam uspio da pobegnem, ali igrao sam taj practice jel te. I tad, samo sam tad prešao. I vidio sam kako izgleda ono, kako pobegaš u nje, u ovoj remake verziji. I da, verovali ili ne, iako sam ja igrao obično Granny još 2018. kad postao popularno, ja sam prvo... Jo, ne, evo je! Da, nikad ga nisam prešao, baš zbog ovakvih stvari ga nikad nisam prešao. Ali da, gledao sam onda na YouTube ono, kako izgleda, ono, DN, jel te? Zapravo, ajde da se sakrim ću potkratiti. I da, uglavnom, to sam radio i za Slender The 8 Pages ili 8 Notes, ne znam više nikako se zove igrica, brate, nisam 1000 godina tu igrao, tog Slendermana. Isto to nisam nikad mogao da pređu, pa sam gledao na YouTube-u kako izgleda, ono, kraj.
Ali da, uglavnom... Inače, da, ja sam dobio achievement kada sam odavde pobegao, iako sam igrao practice. Tu dole pisalo kao goodbye grill, tako nešto da pomijem. Inače, ovde treba da bude... Ne, zapravo kutija nije ovde, jer ovo mesto liči na ono, ono drugo mesto koje sam nalazio u kući. I to mesto je na spratu tamo gore negde. A ovo vrata inače ja mislim da ne mogu da se stvore nikad. Ali da, ja sam stavio gumu tu negde. Na stepnice, sad ću da... Evo. E sad, ja moram... Mislim, ja ne mogu da hodam... Mislim, mogu malo brže, malo, baš malo brže od ovoga da hodam, ali ne mogu da trčim sa gumom jer teška je, jebiga. Realistično ovo igrice, brate. Ali da, uglavnom sad ako se ono tu negde pojavi, znači ovom tiskam ga i bežim. Ali da, to je samo kad držim gumu, ostali itemi su lakši, ali fore što ne postoji samo jedna guma, nego ih postoji četiri. Tako da, jebi ga, morat ću četiri puta ovako polako da hodam. I da, uglavnom, kola se nalaze, ja mislim, ne nalaze se ovde, nego tamo se nalaze. E sad fore što ja moram da pazim da me ona ne zaskoči tu. Čekaj, beš ja mogu da bacim gumu tamo onako, e. I onda ja preskočim to i ne zazvonim. Da, to je life hack u greni. E sad, nadam se da neće ovdje da mi iskoči, makar da, ono, da postavim gumu, pa sad ako iskoči, valjda ću da pobegnem. A glavu mora da se okreće ovako. Sad dok ja to radim, ona može mi se pojaviti tu nijedkuda. Čekaj, ovdje ima neke stvari koje mogu da iskoristim. Čekaj, šta je ovdje što stoji? Aha, deo slike. Dobro, to je za bonus dan, ali neće to nešto mnogo mi znači, jer ono, ako ja ne mogu da pređem, onda baš ne mogu. I da, prošli put sam mislio da uspe, ja mislim, nekom grupu da stavim. Jao, čuj me, čuj me! Čuj me, dobro što se čuje zvučan efekt, taj... Da, sad ovo nema pojente da preskačem, ali nema veze, ajde. Inače, ja se idem na isto mesto da se krijem. Čekaj, ajde da zatvorim vrata i ova i ova. Zapravo, nemam vremena da zatvaram, ajde. Nisam uspio da zatvorim ona, iako sam pritisnuo, ja jebi ga. Ko zna svakog trenutka, možda tu da mi iskoči. Evo je, opet je tu. Samo da, evo. Ok, ovo najbrže provjeravanje sobe ikada. Znači, čim je ušla, malo te na ovom izašla. Jednu sekundu je bilo samo to. Ništa, onda, tamo da čučim, vrate, da će tu uopšte da me... Da će tu da mi pomogli, nemam pojma. Ali ono najvratnije da čuje mene kad ja tu nešto čačkam, kad otvaram, zatvaram, onda ispada da i vrata čuje kad otvaram, zatvaram. Ne, pojma, ajde neću da sprintujem, nego ću da hodam, ali... Džabe meni sve to ako ona, na primjer, ono, se teleportuje. Sef, ne može, ništa, čekaj ovo... Čekaj, ti sad ona kutija, zar nije bila tu ona električna kutija? Koliko ja znam, jeste bila, ali sada više nije. Pa ništa, ovde treba da linski, inače za ovo ovde vrata, to znam. E sad, ajde da preskočim. Jo, gledaj, jebem ti, čuo sam ja, nisam, teo sam, kad sam teo da preskočim, nisam uspio jer ona je, da, teleportovala se iza mene. Čuo sam ono na sekundu samo kako krči i onda, i posle jedna sekunda se ona pojavila, nisam imao dovoljno vremena da reagujem. Jer sam se pripremio za skoku dalje iz mesta. I da, ovde imam beton i sad treba ovde, treba kamen, evo, kamen, sad, mogu ovo da lepo skinem, a ne da za 1000 godina tu pokušam da provam kako to da pređem kao u prošlom videu i da tražim tamo na internetu kako šta da uradim. Inače ovi ormani, čekaj šta, mogu da uđem tu i da se sakrijem. Dobro, sam mi tu, e sad možda nije pametno da ja 1000 puta otvaram i zatvaram to, ali... E, evo ga dedinski! E sad džabe meni sve to ako se ono ono pojavi i zajebe me. Ništa, ajde da vidimo, čekaj. Čekaj, sam ja više proverio ove fioke? Mislim da jesam. Ništa, ajde siđem dole. Valjda neće tu da mi iskoči sad, jebemo. Ajde sad da vidimo. Inače tu se... Gle, evo, iskočila! Jebe mi! Ujebote, čekaj, ajde da se sklonim. Ej da, ona zapravo meni ovde ništa ne može, ona ne može da uđe u sobu. Jer ima beton. Oli tako? Da, ona ne može da uđe. Onda sam ja ovde bezbedna, zapravo mi je safe zone u suštini. Ali... Mislim, ne znači mi to nešto puno, jer ja ono, mogu samo ovde da izađem. Ništa, ajde da proverim ja ovde, da vidim da li ima ili nema. Ali ne, najveći problem u igrice je što je mnogo mračno. Znači ona, kako se zove, možda iskoče tu, mislim dobro, ovde je nekad i video sam je zapravo
ali fore što jebi ga, brate. On može i sleđa da ti priđe tako da džabe, ako čak i da nije mračno opet. Ako ti ona tu iskoči, samo nije tako da ti si gotov. Jedino onaj zvuk može da me spasi. Ali da, nekad se desi, eto, kao prošlog puta da je čujem ono na sekundi, ono, sekundu kasnije ona me već ono uvati. Tako da da, nekad bude prekasno to, taj zvučni efekt. Ali da, ja sam trebio da odem s ovom gumom do onog auta, sad vidjet ćemo da ću uspjeti, eto, otvorimo na vrata, uzeo sam gumu. I da, uglavnom, ja iz ove igrice može se pobegne na dva načina. Pomoću auta i pomoću otključavanih vrata. E sad, da ću da nađem 4 gume pre nego što uspjetno otvorim na vrata, ne znam. Ali ja radim ono, sve što je u mojoj moći u suštini. Ništa, sad će imamo trenutak istine, da li je ona unutra ili nije. Nadam se da nije. Ali da, ja tu kad nešto čačkam, ona tu dođe u suštini. Jer prošli put je tako bilo, da, gumu sam na mjestu pa sam tu nešto provjeravao i onda ona došla odavde, da tako. I da, tu su vratili, čak da ih zatvore. Jer, glupo što je igrica stvarno toliko tiha, brate, jer skoro ništa ne čuješ. Jedino nju, ono, kad prilazi. Mada i to ne čujem uvek, nekad se čuje ono, tiše. Čekaj da vidim šta ću da radim sad. E da, htio sam da idem iza kuće. Jer tu sam prošli put uspio da nađem gumu, to je bilo u prošlom videu, ja mislim, da, javim se, i u ovom videu isto. E sad, ne znam, da bre, da li ona može tu da prođe, to me interesuje, jes da ona nije nešto debela, realno tanka je, mogla bi tu da, mislim, izgleda kao da bi mogla tu da prođe. E sad, ne znam da li može tu, nikad nisam bežao nje. Tako da bilo bi zanimljivo ako me sad pojuri da pobegnem iza da vidim da li može ili ne može. Ali da, uglavnom, sad ću u treću gumu da stavim i sad ćete vidimo da li ću stići da je stavim. Čekaj, vrata ću se zatvorena. Ništa, sad mi je ostala... Da bre, evo, sad ovo je treća guma koju stavim. Tako da ispada da mi ispada. Stala mi je samo još jedan da stavim. Evo. Da. Znači treba mi baterija, da. I treba mi još jedna guma, je li tako? Jedna. E sad, kako ću ja da stignu do nje, nemam pojma. Ali, da, sad ću da vidimo. E, jebi ga, preskočio sam, ali džab što sam ga preskočio kad sam ga zazvonio. I sad mi je odzvonilo. Inače, bilo je fora da sad ona tu, da vidim baš da li mogu da... Ali fora je što ona možda iskoči, ne znam ovdje zapravo. Mislim da ne može, ajde vidim baš da li će da dođe tu. Pazi, ovo, zazvonio sam i stvarno nema je, brate, uopšte. Opet što ona dođe, ono... Ali to obično kada je tu nešto čačka, ono, rada. Nešto, ne znam ja, namještam nešto, ali da, nje nema ni traga ni glasanje. A baš sam to da vidim da li će moći da ovdje uđe ili ne, iza, ali ne, nije došla. Sad baš kad sam htio da dođe, sad nije došla. A uvijek kad ne želim da dođe, ona dođe. Baksuz, brate, ova babetina je jedan veliki baksuz. Ništa, ajde vidimo da li ovdje, zapravo ovdje izgleda, nema nje. Ništa, valjda neće ovdje negdje da bi skoče, nadam se da neće. Čekaj, da, inače sad čujem svoje korke, da to proglasim, onako budu sve glasnije i glasnije. A na, mislim ono, ne znam, verovatno da i ona čuje. Ništa, ajde da vidimo šta peše, ja tu nisam istražio. Pa ovo je ovdje del dole, jer ona tu obično bude. Inače, iza neke od ovih slika ima... neki ključ, zapravo ne znam da li, ne, to je iza one slike tamo napolju. Mislim, nije slika napolju, nego je, jel te, ta kućica ono izolovana od ostatka. I tamo se nalazi slika iza koje se nalazi ključ. E sad, ovdje ne znam da se nalazi antena od TV-a koju sam ja stavio, ali ne znam gdje sam ju stavio. I tu je inače i deo slike. Ja mislim da sam stavio, sad ću da vidim da li sam ovdje veši. Ne! Kako sam ušao? Jebem ti babu, evo čim sam pomerio u konzervu, ona se pojavila. Ništa, ajde, ide ispod. Jo, pazi, ono kako brzo ušlo, jebote, baš je brzo. Inače, evo nje, sad odlazi. Ali fore što, kako se zove, baš je brzo došla, bre. Vidio sam da je bila dola, evo već je malta ne teleportovala. Tako da, ajno, vidio sam je glavu sad.
možda ona, ja ne znam da li se ona ubrzava kako dani prolazi, ili se usporava. Šta god da je, ona je otišla tamo, ali čekaj se, možda mi dođe odavde, ali tako? A gde je televizor? Televizor je tamo, da. I sad ako mi ona tu iskoči, ja sam ga najebo. Ništa, makar se, ajde, mora da ovdje držim, ajde. Stavi sam antenu, ali televizor nije uključen jer, čekaj, ali treba daljinski beš ili? Aha, ne treba, 6859. To je kod. Ništa, sad ću da vidimo. Da li ću uspjeti da ga upucam. Prošli put kad sam teo da upucam, ona mi tu došla i ubila. Mislim, nije mi ubila, ali 6589. Čekaj, nije. Sam ja, ooo, nije da sam zaboravio, pa izgleda da jesam. Ja sam 6859. I sad dok ja pucam 6859. I jao, jevem ti babo, beži u kurac. Pa da. Kako nisam, ne mogu broj da zapamtim. E, ovo je sad idealno. Sad ću da proverim da li ona može ovdje iza da ide ili ne može. Ajde dođi, ajde dođi. Ajde priđi. Ajde priđi ako smiješ. E, bebi, tu ste iskrivljena. Ali ne, bukvalno su iskrivljena, tako da urede je vrlo kreativna. Čekaj, ona bre... Aaaa, jeste, jeste, kurac je odustala. Evo, može da prođe tu. Ajde vidim da li može ovdje. Inače, ja se mnogo igram sa životom, zato što... Da. Evo, može da prođe. Evo, čini mi se stvarno da je malo brža ljubota. Ništa, ja valjda ne mogu da se umorim od sprintovanja, nadam se da ne mogu. Vladin je u nekom sprintovanju trčanju, brad. Jo, ne. Čekaj. Di se ja krijem? Ja pobežem, brate, na kraj svijeta. Ali dobro, čekaj da pobegneš na kraj svijeta, onda ćete naći kriti. Ništa, ja uđu unutra, molim te. I sad, ja ne mogu da vidim kroz ovo ništa, tako da se očekat ću neko vreme. Ništa, prošlo neko vreme, sad će da vidimo da li je to to. Nije, nema za sada. Ja ne znam da li sam više, dokle sam došao, odavde nisam. Da li je ovo ona kuća? Jeste. I tu je sad valjda ono, jeste. Ključ, zeleni ključ, padlock key. Da, ja sad uporedo malo idem ka kolima, malo kretim vratima, ali ja mislim da ću... Jo! Zapravo ne, mislim da neću uopšte da pobegnem. Htio sam da kažem da mislim da ću da pobegnem autom, ali izgleda da nema šanse da pobegnem. Stvarno, brate, ovu igricu nikad nisam uspio spreći, brate. I stvarno, onom originalu, jebote, i samostra sam uzao i ubio sam je, da, inače sa samostrom možete da je ubijete u originalu. A ono se, brate, respawnuje, jebe mi usta respawnova, a ovdje i nema samostra, ovdje ne možeš da je ubiješ. A bilo je for da postoji stvarno kraj, ono kao ubiješ je samostrom i ti, ono, automatski pobegneš. Mislim, ono, pa da, ubiješ i onda se pusti kod stena kako ti izlaziš kući, to bi bilo for da ima i taj kraj. Mislim, ono, i onako nije bilo baš toko lako doći do samostra, koliko se ja sećam, bojim nije. Bilo nekoj kutiji, sad šta biješ, sve moralo su uredi, ne mogu se setim. Ali da, ovdje mora da se... Jao, mora da se bežim. Ne, ja nema šanse, brate. Evo, opet bežim, on je... Jao, sad ću opet završim onaj orman. Čekaj, ajde da negdje završim drugdje. Ne bi ovdje, jer ja ne vidim ništa kroz taj orman. I ja sam, misli sad, dođi mi s ove strane. Zapravo, nema pojma više. Neko vrijeme sam se kriju ispod kraveta, sad će da vidimo. Da li će, odakle će mi iskoči. Ajde ovdje zatvorim zapravo. Da. I mogao bih... ovo, da. Ništa, aj sad opet da pokušam da odem ka padlocku. E sad ako mi ona tu iskoči nekuda, onda jebi ga. Ništa, treba da idem... Čekaj, ali ja mogu, da, mogu i ovdje. Čekaj, ajde isprogramo fioke, nema ništa u njima. Da li su, ajde s ove strane da odem. Čekaj, padlock key, ajde, ajde uključaj da je dobro. 6859. Okej, čujem je, ne vidim je, ali ja čujem. Sad opet bežim na ovo isto mjesto, ja mislim treći put u ovom videu. Ništa, ja sam sad ovdje u ovom tunelčiću, sad ću da vidimo šta ću da nađem ovdje. Čekaj, ja sam ovdje beš jednom našao gumu. Da, to mislim da sam u ovom videu ili u prošlom, mogu sad im nešto sam tu našao. E, sad nadam se da ova baba neće mene da nađe. Jer ako me bude našla, bit će zajebano. Ne znam što ovdje je stalno vidim kad nema ništa tu. Ništa, ona... Glav! Jebem ti, babu! Dobro, makar sam... NE! Kako? Tamo sam tako kažem, makar sam mi leđa video. Aldžab. Ona ima očigledno oči na leđima, brate. Ništa, bežimo okolo, unokolo i tako. Vidjet ćemo.
šta ću uspeti, da li ću isto uspeti. Ne pa mi treba mi još jedna guma, gde da je nađem, kako da je nađem. Jedino da pokušam gore da proverim. Ništa, ajde neću više sakrivam mrte, znači dosta se skrivao. Nemam čak da se plašem, mislim nije da nemam, imam čak da se plašem, ove babe koja će, ko možda mi skoče ni od kuda i da me, jebem ti, e baš to, baš to, da mi izazove srčku. Evo, baš sam pomenuo i to se i desilo, idi bre, pote onaj ko te dizajnirao. Ništa, ajde sad da pokušam da pobegnem odavde. Brže sa nečim drugim, aha, znači, a ja mogu i ručno, eto, pa dobro, ja sam, brate, ojačao, brate, kako se zove, a da, sad sam toliko jak da mogu da lovim ove šipke rukama. Ništa, ajde sad da uzmem tu šipku i da ono tamo uzmem, nešto, ne znam, ja. Čekaj, ovdje ima kao neki kamen, a, ima, jebi ga, nisam uradio to sa kamenom, ali nema veze, bitno da sam uspio da odem odavde. Sad šta s ovom šipkom da radim, ništa, to ona je bila potrebna samo za to. E, sada, šta ćemo sada? Nemam pojma. Ovdje nema ništa korisno, znači ovo vrata lagano mogu da ostavim ovako zatvoreno. Pa da. Aha, pa, jao, pa kako sam ja glup, pa ja sam prošli put tu završio. Znači, ta vrata zapravo mogu da se otkriju, nije da su za ovog zaključena. Mislim, otključena su ako stigneš do trećeg dana. Mislim, nije to, nije uopšte to nešto teško da ti stigneš do trećeg dana, jer... Jo, samo treba, da, samo treba da se ona ovako pojavi. Jebote, ona se tu uved, malo, u 99% slučaju se tu nalazi, jebote. Bukvalno, znači, a to je glavni deo kroz koji ja moram da pobegam. Zbog toga ova igrica mnogo sjeba, znači. Šta ćeš? Sad ću da imamo da li ona išla onom putanjem kojim sam ja bio okolo. Nemam pojma, ja stalno ovde, najviše vremena provadim ovde i bežeći od nje. Mislim, šta ću, nije kao da imam izbora. Ajde ovde idem. Jo, brate, ako sam ne uspijem da pobegnem, nemam pojma kad ću onda da snimam u granini, stvarno... Već me smorila, brate. E, realno, jo, mislim, kako da me ne smori, brate, viš da se pojavim na svake 2 nanosekunde. Ebem ti babu iskrivljenu. Ništa, ajde da pokušam da odem gore. Čekaj bre, sam gore beše bio, ne nisam. Ajde gore, tamo. A čekaj, šta beše, šta sam... Sam ja uspod ne znam nešto tamo korisno, nisam... Nemam pojma, šutirao sam ove konzerve, samo tako, sad će ovdje bude neki kao jumpscare. Ali, ja sam sada imun na taj jumpscare, zato što mi on ne može ništa. Da. Zato što sam već jednom dobio srčku od njega, bilo bi glupo da opet dobio. Ništa se ćemo da će ona da dođe. Čekaj, moram ovako malo se zagledam da bi ja mogo da vidim tamo u daljini šta ima u onom mraku. Ali nje, nema. Za sad. Jao, e sad je ima. Sad šta ću da radim, nemam pojma. Da li će ona da dođe tu ili neće, nemam pojma, ali... Ako dođe... Malo će da budu šanse da ću uspjeti da zaobiđem kao ono u prošlom videu. Ništa, ona se okrenula kao i u prošlom videu. Da, pošto mnogo toga se izdešavalo u prošlom videu. I da, opet sam šutao konzervu. I evo za da javu ga rezultat. Ebem ti babu, šta sada radi? Ništa, da se molim da ću uspjeti da zaobiđem. Kako da je zaobiđem, kako? Čekaj, okej, iz nekog razloga sam uspio. Očekivao sam jumpscare, brate, ovo je bilo, znači, baš blizu. Isto ovu sobu nikad više neću mi da uđem. Nema vajde ovde, nema ništa, brate. Ajde... Šta da radim, jebote, nemam pojma više. Da li sam proverio u mikrotalasu? Nema ništa u njoj. Ovo ne može se otvori. Jebi ga... I sada ako mi on iskoči, bit će jebi ga na kvadrat. Da li biš u info... E, ima, evo ga. Znam da je nešto bilo u foteljama, evo sad opet ima. Ajde, molim te, izađi iz te kuće, molim te. Samo ne vidim iskočila babetina. Znači, kod ovog bunara, znači ovo je to, tako kao držka šta li već, koju treba da okrećem, da. Sad dok ja okrećem, tako ona može da dođe 10.000 puta, jer ovo dok ja okrećem, evo, dobro, došla kofa, dobro. Evo lubenicu u kofi, ma nemoj, jeb. Jebala te drška, uzmi lubenicu! Ja ne znam šta je ovo.
A ja pričam bre drevni egipatski. Alo? Ja ne znam šta, sam ja nešto ovde zaboravio da uradim. I ova baba će stvarno, evo, pa dolazi. Čekaj, ona tu ide ka meni. Eno, okreći se. Okej, ovo nisam očekivao. Nije ni ona očekivala. Jebote, 5 days, šta, 5 dana. Čekaj, ali ja možda stvarno još treba malo da okrenem. Ne znam, ja sam okrenuo. Ja sad treba da uzem lubenicu, ali... Ja ne znam šta je, što neće, šta je, prošli put kad sam ono praktisu bio, ne znam šta je bilo, nije bilo lubenica, nešto drugo bilo. Ali mogu sam da uzem, ali sad ne mogu. Jebem ti ubagovanu igricu, usta ubagovana da ti, jebem. Evo našao sam savršenu poziciju, znači uspod sam nekako iz hiljaditog pokušaja. Ej, di bre, o kurac. A i prošli put sam stavio lubenicu i onda sam ključ neki uzem, tako ključ se nalazi, master key. Uzmi ključ. Čekaj, padlock key sam uzao. Ukucao sam onaj kod. Pa čekaj, šta meni ostaje onda? Ostaje mi da pokušam da ovu babu više zaobiđem i da stavim onaj ključ unutra i da podignem ono kako se zove onaj kurec. Pravugani. I da pobegnem. E sad. Ako to ne bude bio slučaj, onda će ona da me zaskoči i ja sam ga najem. Gledaj, vidi, evo ga auto. Ništa, izgleda da ću ipak kroz vrata da pobegnem. Ajde, molim te, samo... Jao, ne, to nije dovoljno. Treba mi čekić. Joj, jebem ti čekićarski, pa daj da ga nađem, ja sam, ne znam gde sam to našao prošli put, zaboravio sam. E, jebi ga, znao sam da nije dovoljno samo ključ. E sad, gde se ona nalazi, to je dobro pitanje. Ajde se otvori, brate. Ne znam gde da nađem čekić, ovo je pjuk. A što ne mogu to da iskoristim, bilo je fora da mogu. Ništa, ajde da... No nije ovo čekić. Što sad nalazi stvari koje liče na čekić, a nisu čekić? Što? A ništa, onda... Šta da radim, brate, da pretražujem još. A mislim, nije kao da imam izbora. Bila je lopata negde, sad ne znam gde. I onda nju uzmem i skopam tamo negde nešto. Ali da, ovaj ključ nešto baš ne bi da ostavim za sobom, jer... Jebote, propišu sam krv da bi ga uzao. Ali da, sad ću propišan krv da nađem čekića. Kako da ga nađem, ja nemam pojma. Stvarno, ova mapa mi ništa ne znači. Stvarno ništa. Čekić, ne mogu da nađem. Ali tako, ne mogu. Pa ništa. Inače, ovaj, ja sam slučajno pritisnuo. Ovaj ključ je bio za sef, evo ga master key, ali... Fora što džabi mi ključ kako nemam čekić. Jer prvo moram čekićem da skinem one daske usrane. E sad, ajde, a zapravo ne može, ja prvo moram da... Zapravo, ajde da proverim. Da vidim da li ja mogu ključ da stavim tamo ta vrata pre nego što skinem. Neće da se otvori, ooo jebem ti. Čekaj, ajde ga stavim tu. Valjda neće da ga dira. Te da nađemo da čekić da li tu. Ne. Ne ovde ničeg korisnog. I sad da mogu da očekam da će ona da mi skoče, ali tako? Ha, možda nije. Nemam pojma više, brate. Stvarno, smorio sam se skroz. Čekiću, nema ni traga, ni glasa. Gde možda bude, nemam pojma. Da li sam beše tražio po ovim fiokama? Mislim da jesam, nema koje fioke nisam pretražio. Te onda možda bude, čekić, joo, ona, ali zato znam gde ona možda bude, ona može svuda da bude. Ništa, ne, ovde neću da idem. Zapravo, ne znam, možda i oću, brate, možda se tu ne da nalazi čekić. Evo je, baba. Ništa sad što da radim, brate, da li da se čekam. Otišla je tamo. Okej. Jel ovde ima nečeg? Čekaj, sam više proveravao, nema vajde da više proveravam, vidi. Jel tako? Da, manje više. Šta da radim jebote, gde je taj čekić? Da li sam ga više našao? Mislim, u pravi su, ja sam to znam. I onda sam kroz vrata pobegao, da, nisam kolima. No ništa, ajde, sad vidim. Da li ću uspjeti negde da nađem? Gde da nađem, stvarno... Nemam predstav. Ovdje sam se vratio u sobu.
ne znam nija iz kog razloga. Evo, uhodi me baba, sad čujem je, sad ću da je vidim najvjerojatnije. Evo, vidim je, jebem ti babu, nema šanse, znači čim uđem u taj glavni deo kuće, ovama, brate, ovama, sve pada u otpun. Ništa, ajde opet ovdje da idem. Evo je, opet dolazim, čuo sam je. Čim sam se približio njim vratima, evo, stiže. Oje, pote, da li je moguće? Nema šanse da pobegnem od njih. Mislim, ima šanse da pobegnem na ono privremeno. Ali zauvek, ne. Jednostavno nemoguće. Nikad ja neću od njih da pobegnem, vidim ja. A forešto kad sam igrao u praktisu, stvarno, ona se pojavila na kraju, ono kao. Mislim, to je taj ista kucena kad su puštao kad pobegneš kroz vrat. Mislim, ne znam kako izgleda ono ovo. Kad kolim pobeneš, ne mogu se setim da sam više gledao to ili nisam. Ali izgleda da ću moći samo da gledam. Pošto ja očigledno nema šanse da nađem ovaj čekić. Brate, gdje je taj čekić? Nemam pojma. Šta je? Da, mogu bi onaj šrafciger. Mislim, mogo bi. Bilo bi lepo kad bi mogo da ga nađem, ali ne mogu. To je problem. Ovdje sam sve pretražio što sam mogao. Ja stvarno nemam predstavu gdje više da tražim. Uzeo sam ovaj deo slike što sam tamo našao kao, šta znam, možda će bonus dan da me prosvetili i nemam pojma. Ništa, aj se da vidimo da će mi dozvoli da, o, kako se zove, da stavimo ovaj deo. Dobro, sad treba još jedan deo, znam gdje se on nalazi, on se gore nalazi. Ali taj bonus dan, ja ne znam, mislim da neće da mi pomoći. Jer, sad pitam da li ću uzmeti da uzmem, mislim, da uzmem taj deo slike i da odem tamo dolo. Fore što sam ja zaboravio gdje se beše nalazi dao gore. Izgleda da je opet mora, pa da. Sudbina mi je da budem ovdje, a? A čekaj, gdje se nalazi? Nije ovdje. Gdje je ovdje? Znam da je tu negdje bio. E sad... Jo, jebem ti babu, idi bre u kurac, samo se pojaviš. Što nije proizvela neki zvučni efekat pre nego što se pojavila? Kaki bonus dan? Sad sam izgubio jedan dan zbog tog bonus dana što sam pokušao, aj neću više da pokušam. Oje, bote, te da nađem te čekić, ovdje sam provjeravao, znam da sam provjeravao. Svuda sam provjeravao, ali nigdje ne mogu da ga nađem. Pa i ni onaj šrafcik jer isto. Nije lopatu. Jer lopatu bi mogu da iskopam ovu. Ali, te nju da nađem. Ja ono, stvarno nemam pojma. Mislim ono, sve sad, čekaj. Gledaj, mogu i ovdje sad. To nisam znao. Mislim sam da otvorim da provjerim da li ima nešto, ali ne. Nema. Šta ima jebote? Jo, evo je baba. Beži kroz ta vrata, dobro što mogu da prođem kroz vrata, što ne mora da ih zaobilazim. To je prednost ove igrice. Pa realno, da te mora da bežim. Ali da, znači, pokušao sam da nađem, još nisam ništa našao. I opet bežim od nje, sve jedno te isto, brate, ide u krug. Bukvalno. Ne mogu da nađem čekić, ne mogu šrafciger, ne mogu lopatu. Ništa ne mogu da nađem. Te sam beše našao na šrafciger prošli put. Znam da sam ga bacio negdje na podu, u podrumu, ali... Ne znam, ajde opet da proverim ovu sobu. Ovo je ovdje zatvor, tamnicu, šta god. Imam šipku, ali ja s njom ništa ne mogu da uradim, jel tako? Pa da. Nije ovo kamenje, to mi ničemu ne služi, tako da... Ništa. I jao! Evo je opet, evo. Čim odeš kao glavnom delu kuće, ona se pojavi. Brate, ovdje... Ništa ne mogu da postignem, znači ja sam izgleda... Dostigu svoje granice. A jebi ga, nije isto kad je ona tu i kad nije. Kad nije tu, mogu 100 godina da razgledam šta hoću. Ovdje nemam vremena. Mada, imam do nekako neko malo vremena i stvarno... Ja sam, brate, isprovjerao sve što sam mogu. Ali, evo, ovdje vrtim se hiljaditi put, bukvalno prolazim ovdje. Ali ja ne mogu uopšte nađem. I, gledaj, samo nju mogu da nađem. Ništa drugo. Nema. Nema ni traga, ni glasa, ni od šrafcigera, ni od čekića. Ništa. Šta da radim, jebote. Evo, opet se pojavila, jebem ti. Ja ne znam da li ovo možda... Da li ovaj seed ubagovan, pošto ovaj cijel tim ima seedove.
Znači, to su kao neki svetovi ku Minecraftu, samo što nisu, jer ono, tamo imaš totalno drugačije svetove, ovde je jedan te isti, ali sa drugim, pozicijama tih itema, jel te? Nisu isto svi pozicionirani, pa gledam, da nije možda ovaj seed ubagovan, pošto to, mada ja nisam uzeo ovo, to je bio neki random seed koji je stajao, tako da ne bi trebalo da je do toga. Ali sad razmišljam, možda i jeste, brate, nema pojma, jer ja sam bukvalno svaki korner, brate, pretražio, ne mogu više, nemam više ideja, sve sam pokušao što je u mojoj moći. E sad, uskoro više neću ni imati moći, jer, ovo je četvrti dan, peti dan je poslednji, znači ovo je pretposlednji, i šta sad ja ovde da radim, nema pojma. Da nije tu negde na podošavci gdje razmišljam, ali nema ga. Evo, gledam i nema ga. Tako da... Dobre, nema ni one kutije iza, jel te? S ovim kablovima. I nema tih makaza koje bi mogo da iskoristim da odsečem te kablove. Da, tako je, da, i tu isto mora da bude tu da bi ja mogo da pobegnem. Inače, ja ovde... A ne, ne mogu da zatvorim, ništa onda. Ali... Da, ja ne mogu da nađem tu kutiju, nema ni nje. A ovu bi trebalo da bude. Inače, čini mi se da sam je čuo. Samo, ne znam gde je tačno. Čuo sam je, ono, da krči ono sad. Ali, nisam je vidio. Uglavnom, da, ja ne znam šta ću sad raditi. Jer, ta kutija je nestala, uvek je tu, ali eto. Sad baš kad snijem sve mora da ode u kurac. Ono kad ne snijem onaj prehti sve bude savršeno, nema ni nje. Nema ni grešaka ovde sad kad snijem ima i nje, što bi i trebalo bude. Ali ima i grešaka što ne bi trebalo bude, jer ja koliko znam uvijek je tu ta kutija, sad je ne. Tako da... Stvarno nemam pojma znači šta sad radi. Bukvalno ovde bežemo nje 1000 godina, ali na kad tada ima da mu vati. Ne znam da pobaram je slike, ali nema iza tih slika ništa. Evo, opet, juri, opet, bežim sve na to isto, nema ni one četvrte gume, nema ni baterije, nema ničeg. Evo se mi zazvoni, ali to mi sad ne pravi neku razliku jer ona mi juri. Ništa, ajde da odem ovdje ispod kreveta ili da nastavim sam, pošto i onako nema, ajde da se krijem, pošto... Bolje da što više ovdje idem okolo, mada izgleda da i nije, jer ja stvarno bezbroj puta sam ovdje prošao, ali nema ničega, znači, bukvalno nema ni jednog itema više koji bi mogao nečemu da mi služi sad. Mislim, konkretno mi treba čekić i ona kutija koja bi ovdje trebala se nazvao, njeg nema, bro. Nisam znao da ona tu čas možda bude, čas ne može. Ja sam mislio da je uvek tu, mislim da je ono fiksiran, a da itemi su ono... kako se zove, da su nasumično pozicionirani, ali mislim što i jesu, ali izgleda da je i ta kutija. Mada nje nema nigde, tako da ne znam. Evo je opet po hiljaditi put. I da, dok ja bežim u nje i ne pronalazim ništa, ovaj video bukvalno možda traje čitavu večnost. Pošto ja ništa ne pronalazim. Ona me konstantno juri i ništa. Evo, pojavila se, ne mogu, bagovao sam se i u kurac sam se ubao. Eto, sad sam se i usrao. O, kako sam se ubagao, bio sam između stepnicinog plafona i tu sam se uglavio. I evo ga, poslednji dan. Jebem ti, šta za koji me kurac te terao da odpauziram video samo da snimim. Eto, snimio sam svoj downfall. Ma nisam ni očekivao da ću da pobegnem. Mislim, donekle jesam, realno, ali da, nisam očekivao da će ona kutija da se disponuje, mislim, stvarno ne mogu da veram. Ali da, u suštini nisam nešto mnogo odmakao od prošlog videa. Evo ga ključ, ne mogu da iskoristim, uopšte, jebi ga. Ne znam šta da radim, brate, stvarno. Sve sam pokušao i na kraju nisam ništa postigao, malte ne. Pa da, manje više ništa. Jer kamionu, a šta mi to znači?
Ovde, šta beš imam? To fijokam napad, ništa. I ovde imamo tu kutiju koju ne mogu da otvorim jer mi treba šrafciger koji naravno ovde nigde ne postoji. Čak izgleda iz ove slike, ali ima nešto. Da, ima samo praznine. Izgleda da bi opet što tu trebalo da bude nešto, ali ni tu nema ničeg. Eto, iako sam uspao nešto, nađi malo... Ija, našao sam kurac moj! Eto, našao sam grane. Jedina stvar, znači stvar koju sam najviše puta našao je grane, da. I ovo je the end. I ja najvjerojatnije da više neću nikad ni da snimam u igricu. Sve o svemu, zaključak je da je originalna grani beskonačno puta bolja od ove ovog remake-a. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!